U Nikolinom domu, osim pilića, rođena je i humana ideja. Za prepeličija jaja tvrde da imaju brojne pozitivne efekte za krvnu sliku. Nekada su i Nikoli upravo ona pomogla da povrati zdravlje. E sada, on hoće da pomogne drugima. Znači, svako ko mi pošalje analize krvi sa biohemijom, on će dobiti, ako vidimo da je ovaj jako loša krvna slika, dobit će 240 prepeličih jaja koliko traje jedna kura, da je pije mesec i po dana i posle toga da uradi tu te ponovo analize krvi, da uporedimo. Zdrave namere za dobro zdravlje svih. Srećan Vaskrs!